ljudi. Evo još jedan podcast. Nadam se da ćete dozvoliti i pružiti priliku nekim novim, mladim, talentovanim ljudima da se i njihov glas čuje u celoj toj priči, da ne budu stalno poznate ličnosti koje ste već navikli da viđete svuda, što ne znači da oni i dalje nisu moji prijatelji i nisu dobrodošli, ali bilo bi lepo da čujemo neke mlade ljude koji se bave pa možda i nekim neobičnim zanimanjima, a imaju i šta da podale sa vama. Pre svega bih teo prvo da se zahvalim svima vama na donacijama kojima me podržavate preko Patreona, jednokratnim donacijama preko PayPala. Inače, ukoliko želite da podržite moj podcast, link vam je u opisu ove epizode i svih ostalih epizode. Da, iskoristio bih priliku da najavim i svoj stand-up prvi posle dve godine. Napokon se neko odvažio, to su moji stari prijatelji, stari znanci, tako da se ponovo vraćam u Jazz Kantinu Lisabon 16. aprila sa stand-upom za koji još uvijek nisam smislio ime, ali to možda nije ni toliko bitno. Bitno je da 16. aprila, mislim da će biti da sad u 20 časova ili 21, vidjet ću za koji dan kada odradim i vizuale za čitavu tu priču, pa ću vas obavestiti i o tome. Ali će mi biti drago da vas konačno ponovo vidim uživo, da stanem ispred vas i da pokušam da vas nasmejem u ovim usranim, ratnim, pandemijskim, apokaliptičnim vremenima. Eto, da ne dužim više, preko puta mene se nalazi čovek koji je kriv za ove ovde šare, moj prijatelj, tatu majstor Aca Dinić, Aca tatu iz Velike Plane, da znate, pošto su me mnogi pitali gde mogu da te kontaktiraju. Dakle, preko puta mene, Aca, dobro mi došao. Bolje te našao, Dare. Čudno mi je sad, ti si moj sada pacijent u ovom slučaju. Da, da. Obično u ovom momentu već ja ležim na onom tvom delu i ti već pripremaš lagano bočice, sad si unešen u tu celu priču. Onda te ja smaram, da li da uradimo ovo, da li da bojimo ovo, ti kaš pa ne znam, možemo posle i tako dalje. Baš onako... Sad je situacija malo drugačija. Je li drugačija? Okrenuli smo malo uloge. Pa eto, vidiš, to je normalna stvar, mislim, svoj posao. Hoću da te ljudi upoznaju, znači ti si iz Velike Plane, mogu si odavno ovde da napraviš studiju, otvoriš studiju u Beogradu, ali što kažu, ono, dobar glas daleko se čuje. Prema tome, mislim da ljudi koji žele dobar tatu, uopšte im nije teško da da otputuju, Velika Plana nije daleko, to je 40 minuta. Ma, apsolutno, da. To je neka gradska vožnja, zapravo u špicu ovde. Pa, bukvalno, da. Znači, ako pokušaš od Dorćila do Zemuna, dođeš u tom nekom špicu, to ti je minimum 45 do sat vremena. Apsolutno. Da. Tako da, mislim da, pa eto, mnogi moji prijatelji dolaze i kod tebe, to mi je drago. Jedan od njih će biti i moj gost. Pa da, on je uskoro, sad ne mogu kažem da li je sledeći ili ne. Ali već sam ga pominjao u prošloj epizodi, pa neću ponovo, bilo bi glupo. Ajde, otkrivam, možda želi čovjek da sakrije, može će raditi, to je to važno, na intimnom delu tela. Pa, nadam se da ne, ali nikad ništa nije ističe. Možda će distovira Socialistička Federativna Republika Jugoslavija na polnom organu. Verovatno. Ili samo skraćenicu. To je to. Kako ono, beše taj vic sa crncem, znaš nekad kao have a good day, tako nešto, stari vic, glupa je fora, ne znam da ispričam te viceve, uopšte ne znam da ispričam viceve. Pa ja ih slabo, ono, znam ih neki 15-ak minuta ih znam, znaš, ono. Pa ja ne znam, brate, ja znam dva vice, uvijek usaram vic. Posle to na kraju, ono, samo negde izvratim. Nisam te zvao, samo da pričamo o tetovažama, mada su one zaista odavno neizostavni deo te neke subkulture i postoje odavno. Nekad su označavale nešto drugo, bar se tako to smatralo u to neko vreme, da to obično nose samo kriminalci, razni buntovnici. Danas je to nekako više kao modni detalj. Da, promenilo se dosta, apsolutno, jer danas više nemaš ti to neko pravilo koje je nekad postojalo, da su to samo, ne znam, buntovnici ili bajkeri ili kriminalci. Danas, mislim, danas je to jednostavno sastavni deo i uglavnom je to normalno, apsolutno normalno kad sad pogledaš, ne znam, lekare ili bilo koju drugu, to je apsolutno jedna prirodna pojava, ništa... A čekaj, jel se više tetoviraju žene ili muškarce? Pa, znaš kako, uglavnom to zavisi od, po meni, to zavisi uglavnom od samog umetnika, jer on ima neku određenu
određeni, da kažem, svoj stil neki koji radi sad, ako je to nešto što ženama manje prija ili, ili više, onda na osnovu toga klijenti biraju praktično. Jer da. Ako, ako nekom odgovara moj stil, a moj stil je, na primjer, malo i tamniji i, ono, da kažem, taj neki malo dark fazon, možda to, da kažem, ženama ne bi možda to da, da. većini. Da. Tako da, nema nekog, da kažem, pisanog pravila koje bi rekli, e sad, u procentima to ide ovako ili onako. Da, ovaj, mnogi ljudi to urade za sebe i ne žele da pokazuju. Mnogi ljudi to urade, pa onda idu u atlet majicama, ono, majice na bretele i na minus 12, znaš, da bi se vidjelo sve živo na njima. Jasno. Ne znam, za mene tetovaža ima neko, mora da ima značenje neko, meni lično, ovaj, tako da, ovaj, znaš, ne bih ono kao, e, ovde mi se to vire zmaja, ovde, ne znam, ni ja, Srpi Čekić, ni bitno šta je moderno, da, pa, samuraja, ne znam, pa, ja, više ja, bih volio da... Love zmaj. Da. Što se tiče značenja tetovaža, u principu, mislim da nije neophodno da sad nešto mora da znači. Jer postoje otprilike neke dve grupe ljudi koje, imaš ono grupu ljudi koje hoće isključivo da imaju tetovažu koja ima određeno značenje, znači ili vidno ili nešto skriveno, a postoje jednostavno grupa ljudi koji hoće da ima na sebi nešto lepo i to je to. Znači, dobro, da. Nije obavezno sad da to mora nešto da znači ili da ima neku priču iza sebe. Ja. Tatu, odnosno tetoviranje, tatu u stvari, je li to umetnost? Pa, jel se ti smatraš umetnikom? I, pa mogu da kažem da da. Dobar deo ovog posla je i zanatstvo, da kažem. Nije samo umetnost. Naravno da je umetnost, ali ima tu dosta toga što pomaže da bi to bilo na tom nivou na kome jeste sad. Znači, i sam alat, igle, mašine, da, boje, da. Način rada, sve to nešto što pomaže dosta da bi to bilo na nekom nivou koji jeste svakim danom sve bolji i bolji, definitivno. Da, da. A možeš ti, dobro, ja sam kod tebe bio, tri tvoje tetovaže. Da. I ovaj, neke su trajale... Jedna je bila davno. Jedna je bila davno, zadnja je bila ova i pokazat ću da to je i blizu da se vidi. Onda bila je ova, pa je bila ova. Da, to je bila prva. To je da, bila to je bila prva. I neke traju baš dugo, mislim, hoću da kažem, dugo treba da se odrade, pa 6-7 da. Sati. Nice. I neke su bolele mnogo, kao što je ova bila, ovo da, bojenje, bolelo je, mnogo je bolelo, ja sam jedva izdržao, zaista, ali mnogi ljudi kažu, kod nas nekako i dalje važi to neko mišljenje, to sam primetio kod ljudi kao, nekako se, ne mogu kažem, osuđuju, ali dobro, mi hejtujemo sve, znaš, jasno, mi, da, to mi je... hejtujemo sve, znaš, jednostavno je dovoljno tako, da neko to voli, ja volim recimo grafiti artiste, i jako mi je lepo kad vidim neki prelep grafit u gradu, kad osvane, nekako bude mi drago da prođem tu, da, i da uživam. Ma da, lepo je za oko, prijatno je. Meni je to lepo. Mislim, nije to nikako skrnavljenje. Pa ne znam, isto tako kao ljudi smatraju da se skrnavi telo, mnogi čak vezuju to za religioznost, pa kao ti uništavaš ono što je od Boga dato, mislim, izgleda će goreti u paklu Indijanci. Znaš, da. Po svemu su deći i Vikinzi, koliko sam čuo. Oni će baš ono... Baš, da, oni. Znaš, nekako smo skloni tome da osuđujemo. Evo recimo ti si, ja ne znam, jednog tatu majstora koji nema ni jednu tatuvažu. Da. Ti si jedini tatu majstor koji nema ni jednu jedinu tatuvažu. Se bojiš igle, brate, šta? Pa da, šalim se. Ne, nije problem u tome, nego jednostavno... Tako je jednostavno teko neki... A baš ni jednu? Pa ne, ništa. Mislim što se vidi, ovo što se vidi, ali nemam, apsolutno. Ovaj, nisam neko ko je, očigledno nisam neko ko je protivnik da. Tetoviranja, ali trenutno ih nekako ne vidim na sebi, jer nisam osoba koja radi stvari, eto tako, iz fazona. Da. Ne kažem da svi radi iz fazona, ali trebalo bi da budem siguran da to što budem odabrao, da ću da nosim ceo svoj život i da mi to bude okej. Okay. A ti teško da nosiš odluke. A ja jednostavno, nikad nisam imao taj osjećaj nekog, da imam idole, da... Kapiram. I onda sad, ako ne mogu konkretno da se vežem za određenu stvar, kako da, šta bi to moglo da bude, znaš. I onda sve dok ne budem bio siguran,
jednostavno, znaš, to će biti tako, ne, da. A ne kažem naravno da nikad nema da, razloga da kažem ne, pazi, kao pa to, i za sve ostalo. Pa to nije nužno, mislim. Apsolutno. Nije ni svakom, sad ću opet parafrazirati nešto na vrlo loš način i ispršće je vrlo trapavo, ali ni svaki obućar nema ovaj, dobre cipele, znaš. Pa to je... Ni svaki frizer nema dobru frizuru, znaš, tako da, ovaj... Nekako postavlja se to pitanje, znaš, danas je kao sve postalo umetnost, znaš, kao umetnost je, ne znam kako, neko igra fudbal, umetnost je kako ovaj lik hoda ulicom, kako ona nosi garderobu, ali onda opet, znaš, postavlja se pitanje i da li je sve umetnost, znaš, kao nekako, ja mislim da to spada negde pa, u ove savremene... Spada, da, naravno, samo kažem opet da postoje određena grupa umetnika, odnosno tatu majstora koja to ne, jednostavno kaže to nije umetnost, to je kopiranje, to je, znaš ono, ti uzmeš sad ono štampaš, precrtaš, tamo gledaš, a u stvari nije baš tako. Ja moram znaš da crtaš. Pa znam dosta umetnika koji nemaju tu neko baš, ovaj, nisu baš vični. A mora da imaš ruku. Ali jednostavno može da se uvežba, može da se to onako dovede na neki viši nivo. Ali, naravno da je dobro da već znaš. Jesi vežbao na svinjskoj koži? Da. Da, verovo ili ne, ali to je bilo ovaj, tako na početku kad sam ja kretao, nije bilo toliko ovih pomoćnih sredstava, kao sad, na primjer, veštačka koža i tako dalje. Ovaj, pa smo onda se dovijeli na razne načine, znaš. Da. Odiš do mesare malo, uzmeš. Uzmeš plećku. Je, trbušinu. Da, trbuka. I to ti je ono. Ne, pazi, nije to ni tako najemno, znaš, postoje razliku i drugo ostavljaš mu nešto na koži za uvek. Yes. Mislim, za uvek. Danas možda se skine, ali sad će da ide neko kao da se podvrgne laserskoj operaciji skidanja, jer ti si neuk da uradiš nešto drugo, mogu da se stvore određene infekcije, postoje određeni da, riz. Da. Ja sam imao jednu infekciju kad mi je radio momak ovde i još uvek osjećam posljedice toga, Srbi me, ovaj, inače baš je bila onako infekcija. Lepa. Pio sam, da, dosta antibiotika i svega. Izlečio sam i ovaj, u momentu sam stvarno mi ono poludeo kao, znaš, bio sam u fazonu, ne više, dosta je, više neću da se to je. To je do kraja. Pa znaš, zato što kao prvo nisam i planirao da se cijeli istetoviram, znaš, ono kao da... Ali dobro, to tako ide, znaš, lagano. Ima one likše cijeli istetoviram, što je se obojio, ceo. Da, imaju. Bukvalno, hiljade njih. Ja mislim, moram još psihički poremeći baš da bi tako nešto radio. Pa ne znam, mislim, po meni je to neko sklanjanje od nečega, znaš, mislim da ljudi nađu način, da im je to jedan od načina da... Ne osuđujem, ali mislim da nije baš normalno da se ceo tetoviraš u crno, jebi ga. Pa. Znaš, malo je bolesno, jebi ga. Znaš, ono, to je opet izbor, mislim, svako od nas ima neki izbor, kao što ja nemam, znaš, nekom je to kao, zašto? Da, pogotovo u kolegama sa kojima sam ekstra dobar i onda... Da kažem da me osuđuju, kako, to je nemoguće, mislim, ti da budeš tatu majstor i da nemaš nijednu tetovažu na sebi, to je ono. Pa to je bez veze. Pa mislim... Ja sam namjerno to naglasio, što ja i ti znamo odavno. Po meni nije pravilo, da. Ovaj, mislim da nije pravilo da ja sad moram da budem sav ižvrljan i unakažen da bi bio... Kao tvoje možda... mušterije? Ne, nego ovaj, mislim da postoje drugi načini. Kao što sam pomenuo malo pre, znači postoje neke alternative, da. A ono što je najbolje po meni je naći, pričam za početnike, naći dobrog mentora koji će da te uvede lagano u priču, da ne skrnaviš ljudima tela i da im ne praviš neke, ono, ne znam. A jesi razmišljao, izvini što ja malo skačem sa pitanja na pitanje, ovaj, ja smo sad u ovom delu, tako, ovaj, tih brzih pitanja zapravo da, o tetovažama, ono brzi, što pitanje, brzi, znam, to je to. Pa da, ovaj, da li si razmišljao možda o razvijanju baš nekog svog stila? Ja znam da dosta ti radiš i te srpske motive, Čiča Draža, manastire, krstove, Isuse i tako dalje, što je okej, okay, isto po meni ko voli, mislim, nije meni sporno, postoje trend. Da, definitivno postoje trendovi čak i u tetovažama. Vidio sam jedno vreme čak devojke da su tetovirale prednji deo butina. Da, i bile, svaka je bila sa tim tetovirama. U jednom trenutku je to bilo... Jedno vreme ono pozadi prešlo nekako napred, onda se menja, onda su vratovi, bilo je pa uveć imaš to je... Da. Da kažem, neki ciklus koji ono, se vrti. Jedno vreme je bilo, ono, imali smo osjećaj kao da živimo u zoološkom vrtu, znaš, samo su bili lavovi, tigrovi, vukovi, vuk i sat, da, kombinacija, i tako dalje, i tako dalje, tako da, u principu,
nikad to nije ono, da kažem, fiksno. A što se tiče stila, pošto si me pitao, to je nešto što može da se izgradi, mislim, i svako od nas gleda da to, da se onako fokusira na nešto što najviše voli, nešto da. Mu najviše prije, očigledno. Ali u malom okruženju gde ja živim, na primjer, da. Nije moguće birati baš toliko, znaš. Da, da, da. Mislim, ja mogu da kažem, ja neću da radim ništa, znaš, baš me briga. Ono, radim samo dve, tri stvari i to je to. Znaš. Da. Ali jednostavno nije to baš izvodljivo ako pa, pritom i živiš. Da, kapiram, ne, pa ne, jednostavno uvijek ćeš imati više tih, kako da, to ti kao ja u dizajnu, znači, da. Isto, radili smo i Sandra i ja gomilu Spidermana, Supermana. Pa da, mislim, to je... Gomilu stvari koje su meni jako dosadne i nisu izazov da ih radim, kako da kažem, ne mogu kažem nevoljno, ali... Pa da, ali to ti već znaš na pamet. Da, znam na pamet već. Sad to kao ušu ali priču. Najviše volim kad mi neko da slobodu da ja uradim nešto, znaš. Pa ja mislim da je to najvažnije kod umetnosti generalno. Znači, ako ja, kod mene dođe neko i, znaš, ono, kaže ti samo šta hoće. Znači, hoću to da. I to, dati ideju, a prepusti tebi da, da malo... Da. Ja mislim znaš, da je jako bitno to. E onda je tu, po meni se tu onda pokaže najveći kvalitet, da. Znaš. Ti onda tu možeš da... daš sebe, pa ne. Neka je to i love, znaš, ali kad ti dođe neko i kaže, e, to je to, isto je, a znaš, malo, ne, isto, a zašto isto, mislim, gdje je umjetnost, da. Ajde ga štampam odmah. Da. Da. Ne vidim suštine. Onda je to već modni detalj, odnosno statusni simbol. Baš ovaj, tako, da. Baš tako. Da. Tu je nekako najveća borba što se tiče toga sa klijentima, gde oni nemaju želju da te puste malo, znaš, da ti kažu, da, ajde da. Uzmi ti malo, ti si umetnik, znaš, daj mi ti to napravi kako ti misliš da bi trebalo izgledati, znaš. Ne znam, ja sam, pošto, nemo kažem, dosta sam pratio, ali razumem se u to, pošto je mene i Ćale bio tetoviran, nekad se tetoviralo, znaš, ti Igla, bolje, konac, da, Igla i Konac, i moja prva tetovaža ovde, punk sam od dead koji da. Sam morao da posle skinem. Pa fra pete to virao sam. Da. To, ja sam trebao da radim na brodu američkom, naš, kao. I onda nisu dali pripadnost bilo koje kao nekoj ideologiji, ali su to smatrali anarhijom da. I naravno. Ali sećam se to Igla, Konac, u tuš, da. Onaj Leonardo je bio. Da. I onda se bodeš ti i... Ti to baš davno radi onda. Da, mnogo davno. Da. I bolelo je. Jer onda, znaš, ti ne znaš koliko duboku iglu treba da ubodeš. I to je bolelo. Pa znam. Naravno. Ali sam teo da kažem, zapravo, da sam pratio različite stilove samih tetovaža, tradicional, amerikana, ne znam, old school, new school, tako dalje, tako dalje. I mogu ti reći da ima zaista stilova koji mi se toliko dopadaju i tako dobrih umetnika koji su nekako uspeli da proguraju taj neki svoj fazon. Ne znam da znaš onu ribu, da li je Filipinka ili Japanka, na Instagramu je pratim, ona je počela od crteža svojih koja je često postavljala, sva je šarana, bukvalno, znači sva, ali je uspela da nametne da ko se kod nje tetovira dobija njenu tetovažu, znači ono što ona radi. Da, to je neko, ono. Znaš, ona ne radi komercijalu, niti radi to, radi svoje i to je nenormalan broj ljudi koji ovaj, pokazat ću ti je posle, pa, možda uspijem i da je nađem. To je ono što sam rekao malo pred, znači ona ima tu mogućnost. Da. Znači, ona ima tu mogućnost da kaže, ne, ja znači, imam nešto svoje što radim i to je to, ne interesuje me ovo drugo, razumeš? Da. Jer ima ovaj, dovoljan broj klijenata koji hoće to da prihvate i ovi ostali, a, razumeš, ono, jednostavno neće da, hoće samo to što radi, ono što najviše voli da... Ne pričamo o motivu, pričamo o stilu. Apsolutno, kao, apsolutno. A kad bi ti, recimo, imao mogućnost da biraš neki svoj stil, a da postoji već među tim... Ta tu, kako da kažem, pod grupama. Znaš kako, u principu meni je nešto što mi je najzanimljivije da radim i nešto što najviše volim da radim su portreti, uglavnom. Znači, aha. Portreti i realizam, ali opet kažem, više bih, realizam može da bude svašta nešto. Da. Ali portreti su mi onako izazovni zato što tu je svaki put, prvo moraš da budeš precizan, moraš da budeš tačan. To je jako ne možeš, teško. Znaš, drugo je kad radiš ti, ne znam, Michael Jacksona i sad svi ćemo da prepoznamo da je to on. Da. Ali ako radiš nečiju babu ili, ne znam, dete neko, to mora da bude... To je oni babu. Pa dobro, znaš, ima i toga. Tako da, to je nešto što mi onako,
što me privlači najviše, znaš, to je ono što bi, ona, kada bih mogao, radio bi samo Kat, to. Znaš. Kat Von D, tako, da. ona je izuzetan portret majstor, ono što sam ja video. To je jedna, pratio sam te starih, emisije LA Inc. Da, to su ove, da kažem, emisije koje su bile onako na početku. Gledao sam i ona takmičenja gde dovedu tatu majstore i dobiju zadatak i imaju kao klijente i onda oni prave takmičenje i ocenjuju najbolji tatu majstori u Americi i mogu ti reći, oni naprave od toga show program, znaš. Pa da. Što je meni vrlo onako, kako da kažem, zanimljivo kod njih, da oni od svega mogu da naprave show program. Pa se pitam, sigurno ne manjkaju tatu majstori ovde. Znam za vaše sajmove, je li tako? Da, tatu konvencije. Da, konvencije, kako god ih pardon, zovete. I da dolaze stvarno izuzetni majstori. I ti si bio isto nekoliko puta tamo? Pa bio sam, da. Generalno u Srbiji, generalno Balkan je onako baš, da kažem, jak što se toga tiče. Znači, mi u Srbiji imamo nenormalan broj vrhunskih majstora. Tako da, naša ta scena je onako baš na nekom visokom nivou, ne samo u Srbiji, nego... Da. Tako da ima dosta cijenjenih i vrhunskih majstora. I što se tiče tih konvencija, to je super druženje, znaš. To je mesto gde ti možeš brdo toga da naučiš besplatno praktično, jer ti možeš da priđeš, da pogledaš tamo kako neko radi ili da pitaš nešto dobro, naravno neće svako da ti odgovori, ima tu naravno svega i svačega. Razne drkađije. A dobro, mislim, kao i svugde. Da. Ali u većini slučajeva, bar ja nisam imao neko loše iskustvo, nisam nešto previše išao, nisam imao prilike baš na što previše da idem, bio sam, pa to sticam okolnosti 2016. ja mislim u Beogradu, tako smo se ti i ja nešto, posle toga smo se čuli i tako je krenula priča. Tako da, lepo je to, znaš, zanimljivo je to druženje i korisno. Da. Korisno, apsolutno, jer tu stvarno možeš da... Šta izdvaja tog nekog odličnog tatu majstora od prosečnog tatu majstora? Pa, znaš kako, samo hiljade urađenih tetovaža može da te dovede na neki nivo gde možeš da kažeš da si dobar ili odličan, nema veze. To sad opet naravno zavisi koliko ja imam tu sposobnost da prenesem nešto na kožu ili, ili neko na zid, nema veze. Ali, hoću ti kažem da da bi postao tako nešto, nije samo stvar da ja kažem ja sam odličan. Evo, Darko, ja sam odličan. Ne, mora da dobiješ tu ocenu i od drugih kolega. Ali čekaj, da li je tu ono bitno, znam, kad kažu, to sam često čuo, čist rad, pa ljudi znaju da prepoznaju čak i odakle je rad. Recimo, filipinska škola, indonežanska škola, kineska tetovaža, itd. Pa to su stvari koje... Ruska škola, ono što si malo pre rekao, znači, sam taj stil, ako neko godinama fura istu priču, isti fazon, to posle postane prepoznativo ljudima, naravno, koji su iz te priče i koji prate to, znaš. Da. Tako da, naravno, ne uspemo svi baš da budemo prepoznatljivi u toj meri, ali svakom od nas, bar većini, je cilj da dođe do nekog nivoa gde će neko da kaže, srešite nekog grada, kaže, znam ko je to radio, to je to. Da. Tako da, eto, to je neka... To jeste veliki kompliment, ja mislim, za jednog bilo kog umetnika, ne samo, da ne pričamo samo o tatu, malo ćemo se kasnije dotaći i nekih drugih polja umetnosti, koje su jako bitne, a koje nekako kod nas su smatrane, ili se smatraju, kako da kažem, kao, nisu one obezvređene, jednostavno su i potcenjene i osuđivane na neki način. I dan danas u 21. veku, kada neko vidi žensku osobu tetoviranu, ima pogrdan naziv za tu osobu. Što je, po meni, idiotski. Apsolutno. Ti možeš, kao što je neko ljubitelj grafita, neko slika, neko fotografija, neko grafičkog dizajna, neko ovoga, neko onoga, muzike, baleta, tako dalje. Sve su to neke grane umetnosti je sad. Pojavilo se mnogo tih, kako da kažem, novopridošlih grana, mada tatu sigurno ne spada u to, to je nešto što traje mnogo dugo. Mnogo dugo. Apsolutno, to je, mislim, neki od podataka su da, ono, preko 5000 godina, gde su pronađene neke prvi neki tragovi tetoviranja, sad
ti tragovi tetoviranja su bili, ne znam, ne iz, možda ne iz estetskih razloga, ali imali su neke druge... Pripadnost plemenu. Da, dakle, neke da. Oznake da. Ili ne znam, zbog neke bolesti, pa onda, znaš, imali su neke... I statusna stanja, da, i da, tad je bilo klasnih razlika i bilo je, sećam se u tom tekstu da sam čitao, to je davno bilo, udate žene su imale određene tetovaže, muškarci drugačije. Da, da. I ja sam gledao, boga mi, i ono japansko tetoviranje sa onim čuvenim štapovima da se bode, ono je previše bolno i zaista mi nije jasno na jakuze njihove pa, tako trpe onoliki bol, jer ono da je se to, radi mnogo dugo. Mnogo dugo, da, i mislim da je to naš, ono, jedan cijel ritual, nije samo stvar tetoviranja, nego da. To što je bolno i to što dugo traje i to što način na koji se radi, kako oni sede dole prikrštenih nogu, znaš, ono... Da. Tako da u to pelenama. Je, da, onim njihovim. U pelenama njihovim, da. Jer ne bi bilo to da nije tako, znaš. Tako da to je, nije samo stvar šare i tog simbola koji je urađen, nego jednostavno i celokupne te da. Nekog rituala koji oni, koji neko hoće da uradi, da ima na sebi i da doživi to, znaš. Da. Dobro, ja ne vjerujem da recimo da tvoje društvo pred tobom komentariše, ali da li smatraš ti da neka većina ljudi gledajući Srbiju, možda i region čak. Jer sigurno se ćete sad videti i u regionu, ja ću prikazati tvoje neke radove, možda baš sad dok ovo pričamo, koje si ti radio. Ti si mi poslao, naravno, na mail ono što je bilo, ali ja mogu da pokažem i svoje lično, da vide kako ti izgleda baš blizu kože. Da. Uživo. Da li si čuo da ono, tu neku osudu, kako je to, mislim, gde kao navodno to i dalje rade kao seljačine koje žele da izgledaju opasno, činjenice da gomila tih likova sa one strane zakona rade to. A posebno je poznata ta čuvena zatvorska tetovaža i određeni simboli od, sećaš se, onog hashtaga, da, koji da. Zapravo znači da si bi iza rešetaka. Da, tu, iza rešetaka. To znači hashtag, da znate. I ovaj suzica. Suza, to je ruska škola. Da. Suza, znači imaš jednu mislim mislo. Mislim da možda i ja grešim. Ruska škola. To sam slučajno video u Laguni kad sam tražio knjigu, neku ilustraciju koja je meni trebala. I onda vidim ruska škola tetovaže i vidim za suzu. Suza znači da si ubio jednog lika. Pa da, ali u zatvoru, valjda. Ako je popunjena, znaš, kao ako je skroz ispunjena, ako je prazna, onda planiraš da gledaš. A ako imaš puno suza, onda, da, onda kao... Si, ono, baš si masovni. Da, kao masovni. Da, nije uopšte ono što znači. Tako da, tri tačke, sećaš se, da, mrzim da. Kurve, pandure, lopove. Da, dakle, a nekad su ta stara škola, stara garda 50-ih godina, pa ne tako retko, imali SMRT da, pa na pesnici. To je već to kad vidiš, to je kraj, znači to je. Da. Znaš kako, malo su promenili sad mislim promenilo se samo od sebe, znači jednostavno vreme menja neke stvari i više nije to uopšte u toj meri, da kažem, čudno kad neko vidi sad. Tetovaže. Jeste u nekim manjim sredinama, jeste možda kod ove starije populacije, da. Ne znam, kad te baka vidite kući, kao, šta si to, zašto? Zašto? Da. Ali već, mislim da sa njima to lagano nestaje, znaš, i mislim da će to nekako da... Po Boga mi ne znam, ja da se skloni polako, jer sad već viđao sam, bar ja, imao sam prilike da vidim gde dolaze ljudi koji su šareni, ne znam, na slavi ili negde ovako neko skupu i onda niko ne obraća pažnju na to, znaš, nekako da. To ne interesuje, on kaže, baš mi briga, znaš, šarenje, pa šta. Dobro, neki se prave, pa posle na Twitteru ostaje komentar. Da, verovatno, pa se kaže, pogledaj onog tamo, da, znaš, kakav je došlo, znaš, kako politik i zabavnik izgleda. Strava i užas. Vidio sam dosta negativnih komentara, znaš, kao, ajde sad svi da budemo tetovirani i da imamo brad. Jedno vreme muškarac bez brade, evo ti, ja već dugo imam, stvarno, baš dugo imam bradu. Pa i ti, od kad je postalo moderno, otprilike. Pa, ne, ja sam pustio slučajno u Italiji, kad sam bio snemanjem tada i više se nisam brio. Mrzalo me da se brijem, nisam ponao kao pribor za brijanje i onda mišljam, što se ja brijem na moru? Nema potrebe. Mislim, zar je bitno? I tad sam pustio bradu i više se... To je to, da. Nisam Pa imao sam ja par puta, kao, ne briju se zato što im, znaš, kao, mrzih, znaš, svako jutro kao trebaš. Pa, nisu ni svesni da koliko treba vremena za održavanje brade, znaš. Pa dobro, meni baš kad poraste, kad baš počnem da izgledam kao onako, znaš, užasno, onda malo. Pećinski. Ja sam sebe sasvedim. Pa znaš. Da, pa da.
Zašto da ne, to je, ne, uzmem, nije, bukvalno, to, nije to ništa, ne, pa ne pravim neke fazone. Jeste umetnost, ali... Pa dobro, ali znaš, malo su preterali sada, znaš, da moram da posvećujem toliko vremena bradi, onda bolje da obrijem, znaš. Pa dobro, da. Ne volim da me ništa opterećuje u tolikoj meri da moram sad kao da toliko vremena provodim. Sad, pa ja sam dobio na poklon, hvala Brku, to je jedna firma koja ima čitavu tu kozmetiku za, za bradu. Znači, ono, mas, ovaj, bože... Ulje, verovatno. Ulje, zeleni. Jeste, sapun, da. Zeleni, jedan koji je specijalan, ovaj, koji ostavlja boju kao da si prljav, kao da si baš... Da, onako ima. Može. I zaista očisti, brate, brada ti bude... ja nemam čulo mirisa, ali verovatno miriš... I onda imaš one gelove, ne znam ja šta i tako dalje, i onda zamisla, znaš, po cijel dan... Dobro, jeste obožno. Peglaš bradu, držaš i mrežica za bradu. Da, bre. Da, kad spavaš... Da sa četiri čvorića ovako tu. Da, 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 da. To mi je malo onako, znaš, pretrano, mi muškarci smo otišli u krajnost. Pa dobro, da. Znaš, brada, ono, u redu da imaš, ne treba sad da bude, znaš, kao da... da si, ne znam, se zamonašio, ali on, okej, okay, ko imaš bradu, u redu je. Znaš. Ne znam, meni je nekako najlakše ona brada od 3 dana, znaš, to je ono najlakše za održavanje, mašinica i vozi svaki 3-4 dana, ali eto, to je... Pa mene i to posle mazalo da... Jeste, i to ti posle smori, a onda da, posle budi kao... U jednom momentu, pogotovo kad si umuran, a imaš tu bradu od 2-3 dana, djeluješ kao da si proveo na skeli negdje radeći, znaš, ovaj... Pa ti jedno, onako, baš briga, znaš... Pozdrav za ljude na skelama, da ne misle da nešto imam protiv njih, protiv radnika, nego hoću kažem da izgledaš onako baš bez veze. Nemaš vremena. Nije to varijanta, ona, grupa VM, pa kao George Michael, pa kao stavi cviđer i ban i onda kao brada dva dana. To je to. Ta muška da. Prava, znaš, kao... Šmekerski. Da, i onda odeš sa dečkom, negdje izađete. Normalno, da. I tu se izvinjam, nemoj da mislite da nešto jedan protiv LGBT populacije. Absolut. Moraš osoba da se izvinjavaš. Znam. Znači, samo se puno izvinjava i sve će biti u redu. Pa to sam tebi bitao da treba nešto, znaš, kao neka priprema. Samo nemoj, izvinjava. Ja ću se izvinjavati. Prvo kažeš izvini, pa onda... Prvo, izvini, Darko, ti kažem i onda kažeš to, da, da. To je to. Tako da, ovaj, ali, gledam sada, recimo, pričamo o umetnosti, recimo. Da, prvo ja imam poseban predlog za tebe. A možemo jednom da ostvarimo da napravimo varijantu. Pošto ja imam prilično bolesnu maštu i čak sam dosta sebe sputao zbog komentara koje dobijam. Ne znam da si vidio one moj rad, one devojke s rogovima, koja je pretumačena kao da sam slikao ženu kao đavola i tako dalje. Ne znam da sam to, možda da, sam pa ima na fejsu, možda da, sam biće pažnju, nije ni bitno. Ti radiš po ceo dan, tetoviraš, sad ćeš... Iskreno ti kažem, slabo sam, znaš, ono, slabo pratim ja, više mi društvene mreže koriste kao sredstvo gde komuniciram s ljudima, znaš, ali naravno da bacim pogled, ali nisam neko da. Ko je stalni ovaj prelistač. Pa znam, ja gledam, ja sam stalno tu, znači jer meni dizajn i podcast, a evo i sad opet da. Posle 2 godine ja sam rekao da imam stand up 16. aprila u Jazz Kantini Lisabon. Nisam, e da imam. Ovaj, i moram zbog stand upa. I onda naravno. Kad gledam to, a i počeo sam da pratim razne umjetnike iz svih zemalja sveta. Znači od regiona pa nadalje. I zaista se oduševljavam tom dozom kreativnosti koju ljudi imaju. I ja imam zaista izuzetne neke ideje, ali se ponekad, moram da priznam, sputavam zbog komentara na koje ne lazim. Tu devojku kad sam radio, dobio sam komentar da treba da idem u crkvu, pokazat ću ti, da treba da idem u crkvu, da se pomolim Bogu, nek mi Bog pomogne, nek mi Bog oprosti i tako dalje. Mogu ti pokažem i komentar, bilo je nekih par pretnji, mislim, bez veze, a budala neki čoban. Ne. I, ali, ne svete ljudi da je to, ovo mi je zadnji rad. To sam video, ja mislim. Da, to je nešto vidio. Malo kao, mislim, liči na Klimta, a zapravo nema veze s Klimtom, ovo je potpuno drugačije od Klimta. Klimt je prvo maestralan i hvala im ako porade s Klimtom. Meni je to veliki kompliment. Da, apsolutno, pa kako da ne. Ali Gustav Klimt, a ja sam bio u muzeju njegovom i video njegove radove, ono je mnogo ozbiljna stvar. Ali sad ću ti pokazati tu tu čuvenu, spornu, evo je. Znači, mislim, u principu ništa naravno. O, strašno. Ja se vedam. Strašno. Znači, goreću pak. Kako si mogo? Goreću pak. I šta ćemo sad? I šta sad? I šta ćemo sad? Dakle, to je ovo. I da, zbog ovog dizajna sam, znači, ono, haos sam dobio. Ali možemo napravimo varijantu, recimo da napravimo jedan akciju,
pa makar neke bude i humanitarna, da, zašto naprimer, ne? Neka dva, tri moja dizajna i na tvoj još način urađeno, dorađeno, da nekako spojimo naša dva talenta i da prihod od tog tetoviranja, ko bude izabrao, ode u neke humanitarne svrhe, da napravimo neku vrstu kao umetničkog performansa, plus, eto, da... da zašto ne, to bi bilo odlična ideja, mislim. To je... Da, to možemo da snimimo. Što da ne? A ti si, koliko znam, uvek mobilan, možeš da poneseš sve, tako da možemo i ovdje radimo, da mogu da snimim lepo. I... Ako sam mogao tad da dođem kad? E, sećaš se kad... Sa onim kablovima. U kuhinji si mi da to bilo. Kao... da, da, da. Kao da sam došao da, jeste, da krećem. Stvarno si donao bio pogaoca, da. Ali zbog toga mi ovaj koi fish, odnosno japanski šaran, ostao crno-beli, sve što zaboravio boje. Da, da. Kad ideš negde, moraš da poneseš sve. Sve, još sam busom došao tada. Jo, da, čoveč. Sam busom stigao. Da. Sve, neke slike sam našao sad skoro negde na autobusku i sedim, znaš, kao, i setim se da je to tako. Ja vidio sam i ja sam vidio slike kad sam te ja vozio autom, ono. Da, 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 bio sam ti to. Pola od ovoga što sad izgledam, imao sam, ja ne znam, ono, 70 kila. Pa verovatno, da, da, da. Pa i ja sam. Da. Sad se slika malo više od ozgo da bi izgledao duguljastije, a tebe sam stavio da izgledaš punije. Namerno. Da, ako, ako. Ne, kako ja više da primet... volim kad sam malo onako. A kako da primetim da sam mršao? Pršao. Inače sam mršao. Da, inače možda verite. Mrš strašno. Kako je, Bože, nema ga 20 kila. Da, da. Jedno sam došao. Teo sam da nastavim priču vezano za tu umetnost. Da li si kad probao to, vidim da sad imaju i kursevi koji se nude. Da ti možeš kao da ima toga, iskreno nisam neko ko ima neke informacije sad nešto mnogo o tim kursevima, kakvi su, šta su i to, mada čuo sam ono, to isto što kažeš, tipa o tim nekim grupama, mrežama, čudesima, znači tu uglavnom neki od kolega su komentarisali da je to sve ono baš tanko, pretanko. Postoje neke druge stvari gde sad malo ozbiljniji tattoo majstori pravite neke seminare svoje. Aha. To onako i solidno košta i treba da košta, jer to stvarno možeš da... A ti imaš foru webinare, ti možeš webinar da napraviš i da naplatiš kotizaciju, da ljudi može da učestvuju. Može, evo sad baš u ovom nekom periodu, ja mislim tu je u Beogradu bilo i bit će nešto u Novom Sadu, sad uskoro neki od mojih kolega to održavaju, gde je to stvarno onako baš jako, da kažeš, da. Znaš, gde tu može stvarno, i sami gosti koji dolaze tu znaju dosta i mogu da pokažu i hoće, i oni su zbog toga tu praktično. Tako da, to su neki, a inače ono klasični kursevi, kao naučite, tetovirate za 15 minuta i to... Ne, ima ovaj 5,5 sati, a kad ga kupiš 10 evra košta. A šta, to nešto kao online, ono... Pa da, online, on kao prikazuje kako tetovira, priprema papire i tako dalje. Svaka informacija može da ima smisla ako je prava, mislim, ako nije nešto, ono, ako nije greška neka, ako te neko ne uči, pogrešno. Tako da... to može da dosta pomogne, pogotovo nekom ko je na početku, znaš. Da. I ti kad si na početku, ti se onda tu gubiš. I onda pitaš jednog, pitaš drugog, sedmog, petnestog. Dobiješ milijara informacija. Oni ti svi nešto pričaju, naravno, postoje neki koji ti pričaju super pravo, ali postoje oni koji te vraćaju nazad praktično. Jedan, ideš dva stepenika gore, pa jedan dole. Jer ima to isto ono konkurencije, kao neće onda ti uspeš, pa kao namjerno te... Pa ima, nažalost ima, mislim, to je posao takav da ne bi trebalo, mislim, toliko ima ljudi koji žele da se tetoviraju, a toliko malo nas koji to radimo, prvo što je sam proces, znaš i sam, spor, znači ne može da bude gotovo za 10 minuta, može. Neka sitnica, ali opet sama priprema i za tu sitnicu traje isto kao i, da. Razumeš, i tamo gde radiš, i stanica, i znači cjelokupna ta priča je proces koji traje ne tako kratko. I mislim da nema razloga da bude to sad kao, znaš, ja neću, ja lično nemam ja sad neko iskustvo, ne znam kakvo, ali ono što znam i kada me neko pita, uvijek sam raspoložen da kažem da ono što znam, i nikad ne idem na tu varijantu da ja sad nekog malo, znaš, da ga vratim dole, jer nema potrebe, mislim. Da, da. Kolege smo. Da, malo ima tih tvojih kolega koje, ali svi imaju istu priču, kako rade sa najskupim bojama, najkvalitetnije boje i tako dalje, vole malo da lažu. Jer, pazi, to se vidi, kad završiš tetovažu, ona je pozelenila drugi dan. Da, jasno. A već za 6 meseci,
Ne pričam ja o onom nepoštovanju, sad nemoj ne dođeš na sunce i tako dalje. Da, da, da. Nego, znači, znači ono, jednostavno... Ispoštovano je sve ostalo sve samo... Sve si ispoštovao ti kao a klijent, a razlika se vidi. Tvoja tatuaža mi je, evo gle, kao da je rađena pre nedelju dana. Pa ona, ona ovaj... Ona sad bolje izgleda nego što je izgledala tako yes. smo uradili. Znači. Da, ja sam bio zabrinut, u tom momentu je bila tamna Sandra. Bila je tamna, bila je kao... crveno, naravno koža je upaljena i sve ostalo. Kao Whitney Houston. Da, da. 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 Mislio sam neko jo, da li idem na beljenje, sve što sam te pitao, da li da pobelimo čoveče, da li da što radim. Ovaj, i sad je dobra stvar što to ima u boje i zaista nemate boje koju, koju ne možeš da... U principu sad, što se tiče opreme, generalno nije više toliko komplikovana situacija da... Da, ko što oprema, skupa oprema? Pa, to je isto kao i u tvom poslu koju svakom imaš da, da kupiš i Kineze i ove i one, razumeš mi, znači da. To, to je jednostavno samo stvar onoga da li, da li si u mogućnosti da, da kupiš nešto što je high ili nešto što je onako osrednje. U svakom slučaju, postoji tu neka granica gde oprema, iako nije, da kažem, profi oprema, da. Već za, ono, nije u, u ono, na neka, neki, ono, vrh, ali zadovoljava neke kriterijume, neke, neke standarde i s njom može da se uradi onako sasvim zadovoljavajući, ne sasvim zadovoljavajući, nego može da se uradi ekstra, znači posle već sad stvar ruke, glave, oka, razumeš da. Me, nije, nije više tu u pitanju oprema. Baš ima neki intervju jednog od naših kolega, to je, ja mislim, 7 godina, 8, gde on kaže, ne, nebitna je mašina, mislim, ja, ja rukom radim tetovažu, znaš, ono, ne, nebitna je da li je ona, ne znam, Kinez, i, on, i mislim da je baš bila i situacija gde on radio nekim Kinezom, starim nekim koilom radio neku tetovažu koja je ispala brutalno, razumiješ? Da, da, da. Tako da ima, naravno, alat je jedna da, od jest. Stvari koja mnogo pomaže. Dobro, to priču i za ovo što, što i ja radim. Isto. Apsolutno, mislim da, ti ako da. Imaš nešto... Ono neko je majstor ono, u fesci možda nacrta. Ono, baš tako. Da, baš, da. Mislim, ja nisam umetnik koji crta po zidu, ja nisam umetnik koji da. Ono sad uzme na jedno oko, znaš, i to kao... Da. Jednostavno, ne bavim se time, ne, nisam vežbao to nikad. Da. Ali, jednostavno, alat je pomoćno sredstvo, a ti si neko ko će to da naravno, naravno. Iskoristi ili ne. Pa ne, ljudi, dobro, ljudi, za one koji ne znaju, recimo, ovaj, ti kad izvučeš konture neke tetovaže, ne znam da li su ljudi imali priliku koji se nisu tetovirali, kako to izgleda. Znači, kad on stavi papir i zalepi to što je nacrtao, vi dobijete obris, odnosno konture nečega što će posle ličiti na tetovažu. Baš tako. A senka, svetlost i sve ono što je jako bitno i najbitnije presudno, da, znači tetovaža ispasti dobro, ti možeš izvučeš konture. Ma, naravno. I dostane tako, na konturama. Da. Ali to nije cela slika. Pa to je samo, to je samo osnova da. Praktično, znaš, to, je... to, to ti je neki šablon po kome ti radiš. Yes. Da ne bi bilo baš ono freehand, znaš, ono kao ti se yes. kreneš na goloj koži. Ima i takvih majstora koji me oduševljavaju, znači ono, gola koža, ovde slika i onda idemo redom, znaš, ono, celu sliku radi bez, bez ikakvog šablona, odnosno stencila. A ja mogu ovako radim svoje. Pa da, da. Ako radim ja, pusti me da radim, da. Ja ću ti napraviti yes. dobro, dobro, ali tako I sigurno je dobro, znači da. To, kad sam, to je to, tako sam hteo. Da, mada ne znam, nije isto koža, nije isto papir, pa evo, da, mislim, nije da, isto da, papir da. I digital, mislim, nema veze. Ne, ne, to znači, su, potreš četkice ono, potpuno na... različite stvari, da. Ovaj, pen table u kome ja radim ili na iPad Pro, nema veze sa papirom. Ne, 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 ono, bukvalno uzmeš papir i vidiš da ne znaš ništa, ne znaš nije, da njemu znaš ono. Nije, da. Nije isto, znači. Jeste, jeste, velika je to. Moraš da, da ipak imaš raz... osjećaj, da misli na koži, različito, drugo, kože su različite. Neke pucaju, neke ne pucaju, neke su suve, neke... Ja baš imam, ovaj, imam jednog... Vidi mene kao kozmetičar, već im pravio da, kako za... Da, ono, vrste kože. Ne, mnogo imam znam. Imam jednog ovaj, kolegu, on je kolega koji pokušava da, ono, pokušava da počne da, konačno, da krene da tetovira, iz, ovaj, a vrhunski umjetnik, znači slikar je, ono, baš, baš. Ali jednostavno tu nešto ima što koči, kaže, to je koža, čovječ, nije to platno. Znaš, ja uzem sad to, ali nešto mi tu ne mogu da dobijem to što mogu da, znam da mogu da dobijem da. Tamo na nekom papiru ili na platu, znaš, jednostavno nešto tu. Gradient neki, da. Ne, neće, znaš, nešto, ne, i ne, naravno ne može svako da radi sve, mislim, to je očigledno. Da, da. Pa dobro, zato se neki odlučuju, radeći tradicionalno, onaj kao Amerikanu, ono, pa, ona nema neke prelaze. Znaš kako, i to je teško, znaš. Kako mislim, nije teško, treba dobiti taj luk, znaš, to treba da izgleda treba tako. Da imaš, treba da. Da imaš ovaj, tu neku, da bi ti to mogao da preneseš, da bude to baš tako kako, znaš, ono, da ta linija bude lepa, da ta linija bude ista svuda.
da to pozicija, veličina, sve to ima... Dobro, ja sećam tvojih linija u početku. Sećaš se slike koju sam spremio, da je bila ovakva bila. To uzao, uzao Aca, sine, kupan. A3. To, brate, mili. Kaže, pa nije ti velika. Nije ti to, to ti tamo su. On je odavde do ovde. Pa da. Da. To je to, da se lepo vidi. Da. Tako da, samo tetoviranje nije, nije samo ono, boja, igla i to je to, da li je dobro ili ne, nego jednostavno... Ima nešto u tim kricima klijenata. I kako ne, kako ne. Da, to me stalno, to me stalno... Ja nisam nikad se vidio da pustio glas. Nisam, ne, ti ne, pa to je bilo... to me stalno bombarduju kolege kao, kako ti sad kažeš nekom, znaš kao, pa boli, znam da boli. Pa kao, otkud znaš? Otkud ti znaš kad nema žene da to važu, znaš? Dobro, po što pa ne, znači da ne znaš. Ba znam, zato što već, kažem ti, 10 godina je... Ali ti imaš laku ruku, ja stvarno ne pričam ovo da što si ti moj prijatelj, ali to je živa istina. Ti imaš laku ruku i tačno osetiš kada me u kom momentu najviše boli. Znam kad si mi radio ovu tetovažu ovdje. Izuzetno je bolio ovaj deo. Znači ja zaista... Verovatno si po meni video da sam to je bolno mesto. Užasno je bolelo, ali ti osjetiš tačno kao, Dare, sad će te malo boleti. Tačno znaš gde je boli na koži i jako ti recimo nemaš tetovažu. Mislim da je to, mislim da sam to stekao iskustvom, znaš, jednostavno, jer sam, ono, ne znam na kom delu tela nisam radio, znači, bukvalno, ono, sve pozicije su već prošle, većina. Tako da mislim da sam... tim iskustvom sam, znaš, nekako došao do tog nekog osjećaja gde baš najviše boli, manje, srednje i tako dalje. Međutim, na početku nekog mog tetoviranja, ja sam ono, kad isprobavaš i igle i mašine i ne znam nija šta, imao sam to, znaš, ono, vodom i igla i mašina i onda sam, znaš, isprobavao da vidim kako to, kako to izgleda, jer ja trebam nekog da ubodem, a nemam predstavu uopšte ni koliko duboko, ni šta, tad nema YouTube-a toliko, nema kolega koji će ti kažu, znaš, dođi kod mene 2 dana, gledaj i posle radi, znaš, tako da... nije da ne znam, znam, ali jednostavno, kada nekog tetoviraš 5 sati, nije isto kao kad sam ja izvuku sebi, ono, 5 cm liniju, čisto da proba mašinu ili... Šta mi pričaš? Te, znači, nema potrebe. Ja nemam tetovaže od 5 sati, znači. To je to, znači, tako da, to je samo, to je stvar koja možda meni nedostaje malo, ajde da kažem, ali mislim da... Nema potrebe. Mislim da... Ali imaš laganu ruku, tačno osjetiš gde, znaš, ono... Gde bi trebalo malo da se... Kažeš, ovde će morati. Da, da. Pa zato što... Tačno me unapred pripremiš, znaš, ono... Mislim, mada mi nije potreba priprema, ima momenta zaista gde misliš kao posle će manje boleti, ili misliš pa neće boleti na početku. Da, da, da. Međutim, uopšte nema pravila nekog. Nema. Možda počne boli od prve sekunde od ubuda odmah. Da, pa imao sam iskustva sa raznim klijentima gde, na primjer, jednostavno ljudi uživaju. Praktično vidiš da uživa. Znači, čak su bila i takva mesta, razumeš me? Znači, čovjek spava. Čovjek spava, hrče. Drogiran, šta? Ne, ništa. Straight 100%. Ali jednostavno nema, znači, tolerancija na bol je. Zavisi gde. I to je to, mislim. Najviše boli, koliko ja znam, na stomaku. Pa sve te unutrašnje strane, znači, gde je, da kažem, koža tanka, znaš. Znači, pazuh. Plećke, da. Da, više strane, ispod kolena, vrat, čelo, znaš, to su neke... Čelo. Pa kažu tako, nisam tetovirao čelo. Nikom mislim. Vrat isto je bolno, znaš. E sad opet kažem, bolno. Videli smo jutro sada momka na televiziji, mislim da je bila Probudi se emisija, Probudi me. Koleginica Snova S. Mađarević. Kod njega misli, lik. Mislim da kod njega bio političan neki gost i sad prikazuje anketu i lik škorpiju. Pa da. Ima škorpiju na vratu. Koja je najneobičnija tetovaža koju si ti odradio? Pa ne znam. Neće se ne ljutiti, ajde. Imao sam neke zahteve koje sam odbio. Mislim, baš ono što je bilo onako u tebi, kako moguće ovo neko radi. Pa nemam sad baš nešto da izdvojim sad da kažem, ono, pošto je bilo dosta nekih radova koje nisu za mene bili, po meni nisu bile baš. Ne, ali ono kao baš, kao to ti nije normalno, kao zašto bi to neko radio, nije. Pa eto, sad skoro sam imao taj zahtev, neku suzicu da radim ovde koju sam isto odbio, jer poznajem dečka i mu kažem, čoveče, znaš, to jednostavno, kao je si ubio? Zašto? Jesi ubio? Kao nešto, ima neke svoje, znaš, razloge. Ja kažem, nemoj, molim te, mislim, nema potrebe, mislim, što bi to policu stavljao, jer vidim da nije, znaš, nije on sad
ne siguran u to, nego eto, to iz nekog razloga isti i onda, posli, da, znaš, da, da. I onda najbolje, najbolje ne, bolje ga ostavi za tri dana, neka prođe, pa ako si baš siguran, onda da. Radimo, znaš. A kažem ti, imao sam neke, ovaj, neke čudne zahteve sa nekim idejama klijenata koje su bile, ono, ja bar nisam toliko veliki umetnik da sam, da mogu da spakujem to, znaš, ono, to su neke stvari nespojive. Da, znam, da pričali priča smo ti ja, ono, hoću sveću sat na to da dođe sa ptica, pa onda... Ne bih da pričam ove detalje, zato što će da, verovatno, neko od njih da se prepozna, pa da ne bude sad šta? Kao, znaš, ono, pa, ovaj, ali nije ni važno, u svakom slučaju kažem ti da postoje tako neki zahtjevi, nisam nešto puno takvih zahtjeva odbio, jer ih nije ni bilo previše, ali bilo je, znači, ne ono nešto što ja ću da ti uradim, ali to je posle, na kraju, znaš, da, kao mislim, siguran. To ostaje kao moja reklama, nije to. E pa to je problem. Znaš, niko neće da kaže, znaš, ja sam hteo da to bude da, ovde. Da, već ti uradio, pa ko mogu staviti sveću, sat, budilnik i televizor. Tako da, i to je jedan od razloga zašto bismo trebali da biramo malo. Ne da biramo sad klijente, nego da biramo samo tu sliku, znaš, da. Malo, da to bude, jer niko neće da kaže, to je on tako, niko neće da kaže, ja sam tako hteo, nego će kaže, to je on tako, znaš, kao, da je to tako super, u stvari. Da. I onda ispadneš ti kao tu da si... Pa da, mislim, to je. A reci mi, jesi tetovirao ovaj, intimne delove tela? Pa bilo je, znaš, bilo je tu nekih stvari, ali ne nešto, da kažem, preterano, bilo je nekih onako... Pričamo o ženama, muškarcima ili... Da, pa bilo je jednih i drugih, da, bilo je, ali uglavnom to u poslednje vreme sam, da kažem, izbacujem lagano, jer nemam... više volim da uradim sliku koja je, znaš... koja može da se vidi, nešto što, sada uradim neku leptiriju. A možda nekime može da stane slika. Pa, vjerovatno, da. Ali uglavnom traži neke manje radove tu i onda meni to nije... Prvo, tajnu večer. Koža je komplikovana tu za rad. Teško da to ispadne onako kako treba, znaš. Čekaj, mislim, kakav je tvoj osjećaj? Baš me živo zanima. Ništa, pa isto, mislim, kože, šta? To nije, nema tu nekog osjećaja. Znam, ako... Znaš, nije mi dobro, nisam ja baš išao toliko intimno ovaj skrin. A ne, pa mislio sam da, ja sam zamišljio da ti je, da sam da ti u ruci sad onako, i da ti moraš da... Nisam imao te prilike. Ovaj. Kod žena drugačije, znači da, ona je vratno... ali nisam ovaj, u toj meri bio intiman. I tako da, kažem ti, nekako mi to nije mi primamljivo u smislu, nije mi dobro ni za neku reklamu specijalno, ovaj, a i ne mogu tu nešto ja sad specijalno šta mogu da pokažem sa tom nekom malom sličicom ili nekim datumom ili nekim... A ne znam ja, vidio sam ja lik radi, znaš kakve umetničke radove na kamenčićima i na žvakama, ovaj, da, koje su vidiš, zalepljene na trotoru. To je isto, znači, to je isto stvar stila i verovatno se odlučio na tako nešto. Pitam te, zato što sam mogu zamišljati brže. Više smo se zadržali oko ovog intimnog nego oko brade. Ne, zanima me, znaš, ono, i da li posle pričaš ženi kao, ja, da ona sam tatuirao neku ribu, mislim, jeste prezgodne, brate, ali mislim, da, zašto kao, baš ali je vrđajnu, da kao, što, zašto? Pa ne, kažem ti, ne, tu, to sam onako... Nezgodno je, mislim. Jest? Ako si... Teško je. Kako to hoćeš da mi pitaš? Teško je, da. Da, kao. I tako. Znači, ima svega. Ali uglavnom, kažem ti, to je onako, dosta se to i ređe traži, tako da nije nešto. Dobar, ne moraš da odgovoriš ako nećeš, ali šta misliš, da li je neko od naših političara ovaj, tetoviran i šta misliš da imaju? Recimo. Pa mislim da znam da imaju neki. Stvarno? Nešto tipa, ja mislim da... Dobar, ima onaj Bakarec, on ima neke zvezdice. Mislim da Čeda ima neke, po grudima ima nekog zmaja. To. Da, Zna, Čeda ima. Nekih novina sam to video, ja mislim. To smo svi videli kad se polivo ledenom vodom. Moguće, da. Moguće i tada. To, da. Ne, pazi, ima sigurno, mislim da to... Ako ima kod zubara, kod, ne znam... A ne, zamisli profesora, ti kod ima... Profesora, nastavnika, Dačić, ovakvih... Dačić. Pa ne... Ana Brnabić, na primjer, da li Vučić ima neku tetovažu? Pa nisam siguran, baš nešto ne deluje mi kao... Pazi, možda grešim, ali... Moje lik što je tetovirao Vučića. Da. Da. meni je jači lik onaj što je tetovirao samog sebe, si vidio to? Ne, ima okno, ima jedan zub, znaš, i tako slika ista, potpuna sa tim osmehom na stranu i tetovirao samog sebe. Zašto? Meni ne uluđe ovo s Vučićem. Dobro, jeste jako. Ali znaš, Vučića. Pa eto, čovjek voli šta. Mislim... Pa znam, ali mislim... Ljudi svašta vole, Darko. Mislim, to je očigledno postalo možda i popularno. Pa dobro, u stvari, da. Vole razne stvari. Da, malo političari. Ja zamišljam šta bi možda naš od njih... Pa ne znam, eto.
Sad mi šta bi ti Vučić tražio da te toviš, ako bi se odlučio da se te toviš. Baš nisam razmišljao o tome. Pa ba, zato ti pitam. Da, da. Pa ne znam, ne znam stvarno. Za ove određene... Totalno mi je... Mogu da prepostim Ivica Dačić, na primjer, bi možda mogao Srpi Čekić. Ili... Za Palmu znam, mislim, Palma bi, šta bi mogao Palmu? Da isto to bi da, da bude baš... Naprimjer, neke devojke ove, sa neke zabave, na primjer. Da, sa palmicama. Ona, sa palmicama, da, na primjer, da. Da, to. Možda. A za ove ostale... I to ne kako prebacio neko... onoga vrlo, ja sam, krizovir novinar, ne mogu sjetiti. Ja vrlo, ovo, baš slabo to, znaš, slabo, generalno slabo pratim ovaj, i politiku. Znam da ti... I onda mi to, znaš, verovatno... Zato mi to, sad to ti pitam. Verovatno, ovaj, neko ko malo više ulazi u njihovu neku, da kažem i možda intimu, onda bi možda i znao šta bi to njima onako leglo lepo, znaš. A ovako stvarno ne bih mogao da ti to... Ne mogu se ti mišli ko, ko Tadić, na primjer. Tadić. Na njemu je neki lav lepo lego. Lav? Da, ne znam zašto onako. On je lav, znaš, kao. Ima taj neki... On je bio lav. Pa dobro. Nema veze, onda stari lav. Ljudi. Vrlo stari. Vrlo stari. Da, da, prestari. O, vidio sam negde, samo ne mogu da setim neke od ovih naših mlađih pevača, ovaj, na jednoj slici je on sa lavom na šaci, a druga slika lav sa njegovom slikom ovde na šapi, znaš, ovako šapa i kao slika, pa mislim... Au jeba. Da, ima tu. A jesi imao ponude, recimo, da ili... Da li postoji varijanta da odeš preko, da te neko pozove da radiš, da je bi otišao? Bilo je ovaj, tih nekih gostovanja koje sam ja odradio pre ove korone i pre svega. Ovaj, sad je to sve na nekom stand-by-u zbog tih situacija. Što zbog ne... nuklearnog rata? Da, da, između ostalog. Da. Bilo je skoro zbog korone, a sad je... Sad je nuklearni, da. Tako da ima, ovaj, ima baš jedan studio u Austriji, u Innsbrucku, tamo sam išao par puta. Pre toga sam dosta išao privatno, znaš, tad nisam bio imao, ovaj, nisam našao neku varijantu sa nekim studijom i onda to tako trajalo, znaš. No to je bilo, da kažem, na početku i onda taman je to krenulo kako treba i onda je sad, i onda je palo, razumeš, dve godine nisam išao nigde, ali ne iz tog razloga što sad stvarno nisam mogao fizički da odem, nego jednostavno meni je to bilo cimanje, da sad tu moram, ne znam, vakcina jedna, vakcina druga, da bi prešao granu, nemam pojma šta je sve trebalo. Da. Ovaj, i onda sam ja išao na varijantu, bit ću kući, radit ću i to je to, ima posla dovoljno, razumeš ono, klijenti, da. Kao što si rekao malo pre, da li je neko iz Beograda, iz Novog Sada ili iz Niša, onako hoće da se šara, ne šara se kod mene 20 dana, razumeš, nego dođe tog dana, odradi, odlučio se da radi kod mene i neće da mu bude problem, znaš. Tako da, eto, ima tu neki sad, ovaj, otvaraju se neke priče, nekih ponuda za još dva ili tri studija, ali eto, to je sve nešto onako labavo. Znači. Meni se sviđa što oni preko imaju taj osjećaj za taj marketing i vrlo dobro ga rade. Znaš, vidio sam isto nekog lika koji ima YouTube kanal ovaj, koji radi to i da, da. Vrlo je gledano to. Ima. I verujem da zbog toga ima mnogo mušterija, on ima do duši studio da ima i zaposlene, znaš, ne vram da može da stigne da uradi toliki broj ljudi, što je, znaš... Uglavnom su to, uglavnom su, ovaj, to su firme, znaš, praktično da. Firme, znači ti imaš menadžera tamo i uglavnom ljudi koji drže, ne generalizujem stvari, ovaj, nisu svi, da. Ali uglavnom studiji ti koji ovaj, imaju jednog svog tattoo majstora ili dvoje, ostalo su gosti. Znači, ljudi koji dolaze na, ne znam, mesec, dva, tri, deset dana, pet dana, nema veze, rade od učinka i tako dalje. Znači, i to je u neku ruku i zanimljivo, zato što tu u tom studiju ti uvijek možeš da nađeš neko ko tebi paše, znaš, nešto da, što tebi da. Odgovara, nešto što tebi sviđa. Znaš da Aca dolazi za dva meseca i čekam ga, idem kod njega tad, ili nekog drugog. Tako da, eto, to je, ali u principu su to... Kao kompanija, znaš, mala kompanijica, znaš, oni imaju tačno ugovorno termine, ti odiš kao majstor, ti nemaš tu nikakvo cimanje, znaš, ti si sa mašinom, imaš opremu tamo, imaš klijenta koji imaš vrijeme kad da, kreće i da. To je to, slika, spremiš i krećeš da radiš. Bez nekog dodatnog cimanja ovo sad sa klijentima ti da nešto, da te oni da, zovu, da. Da ti njih zoveš, da. Kao što je ovdje. Kako je to drugače? Nema menadžera, šta da radi. A kako zamišljaš? Šta je budućnost tetoviranja, na koji način, pošto vidim da tu su implanti, govorim o... Da, da. Ne govorim o piercingu, samo kao piercing govorimo o... Da, onim silikonima, plastikama. O nekom radu na koži koji nije kao tetovaža, ali kao oni filmova, znaš,
kao John Carter, na primjer, ne znam da si gledao. Yes. Pa ono, da imaju na koži ono kao, znam, kao krljušt, malo te ne. A, ovaj, da li je tako nešto kao u ožiljci ti i tako dalje, ili je to izvoljeno, šta misliš da je novo, šta misliš da je sledeći kao korak, nekako, stepenica nekako u poslednjih, toga? Poslednjih godina ne vidim neku, ovaj, neki ekstra novitet, znači to je to u principu, vrti se tu, samo je sad taj kvalitet sve bolji i bolji, kao kod ovih naših sportista, znaš, ono, lupom pre 30 godina kako je bilo sa nekim, onaj, naprimjer, na 100 metara trčanje, koje je vreme bilo, koje je sad. Da. Koliko je bilo pre 40 godina, koje je sad. I svaki godini, svaki dan je to bolje i bolje, znaš. Tako i u ovom poslu isto vidim da se to, da to bude sve ekstremnije i ekstremnije u smislu kad vidiš nešto, ti kažeš, kako? Kako je moguće da je ovo nešto, ovo neko stvorio rukom i bojom i to, znaš. I to stvarno ide sad. Ja sam vidio da... A ne vidim sad da, neku... ima, izvini što se prigledam, ne, ima nekih, ima nekih, ovaj, CNC mašina, znaš. CNC mašina koja... Šta? Sa kompjuterskim navođenjem tetoviranja, znaš. I to je kao nešto, sorry, to je nešto što je samo napravljeno kao prototip, to je kao ideja neka, više to neko zezanje po meni, ovaj, nego to je nešto što je neizvodljivo, znaš. Jer mašinu da dovedeš u tu situaciju da ona može da izvede nešto toliko komplikovano, je malo onako. Da, i ona ne zna više, da stane kad boli. Pa nema, ne boli. Ne boli. To je isto kao kod mene, kad se tuviš, znaš, ona, mašina nema tetovažu. To nije loše da izmise možda to bezbolno tetoviranje. Pa, verovatno ima i toga, mislim. Mnogi pa, se boje igle, da. Ovaj, ima dosta tih nekih pomoćnih ovih kremica i to, znaš, koristi se i to, ne nešto znam, u nekoj velikoj meri, ali da. Budi to, a sad neko 100% da bude bezbolno, to je jedino spavanje. Neko, znači, ma znam ja, pazi, neki će se zgražavati nad ovim što ti i ja pričamo uopšte i reći će da obojice idemo od crkve da se pomolimo Bogu. Pa dobro, smo, verovatno. Ali pričamo o svemu tome kao nekom fenomenu, kao nekoj vrsti umetnosti, kao već kako ko želi to da posmatra. Naravno da nisu svi za tetoviranje, ne moraju niti ikog tera. I ja vidim da u principu da se ljudi polako oslobađaju svih stega i da to malo odlazi u neku devijantnost. Ne mislim ja samo po pitanju tetoviranja, mislim uopšte po pitanju svih tih lanaca kojima se ljudi osjećaju da su okovani, znaš. Da, da. Vidio sam to bojanje očiju, ne mislim na ove, bože, kako se zovu... Zenice, odnosno kapke. Da, nego na beonjače, da. u bojama duge. Vidio sam tetoviranje očiju, bukvalo očiju. Da, da. Vidio sam razne stvari, razne oblike gde ljudi pokušavaju ili da skrenu pažnju sa sebe ili da pokažu da su slobodni na neki način, znaš. I... Ja mislim da u svakom, ovaj, ti, mi sad pričamo o tetoviranju, ali ti možeš u bilo čemu da budeš ekstrem, znači, da, ni, da. Ne znam, voziš motor i da budeš ekstrem, ili da budeš, da, ne znam, piješ i da budeš ekstrem, šta god ti možeš da budeš, a možeš da budeš i, da kažem, umeren u tome, jer sad ta umerenost ko je meri, ko će da kaže da je to... Da. Dokle je to kao okej, okay, e sad preko toga nije, mislim, zašto nije? Ovaj, mene x puta pitaju kao, a pošto imaš klince, kao da li bi ti njima dozvolio? Ako to bude bio njihov izbor, ako to bude bilo nešto što se njima sviđa, ne vidim razlog zašto bi ja bio neko ko će da, jer ne vidim ništa loše u tome, lično da. Ja. Sad, ono što si pomenuo, verski, ovako, onak, sve to ima, pa mislim, nije to jedino što tamo negde piše da je greh. A to ne piše nigde, ne određuje to da li se ti grešan tako, ili dobar čovek ili loš čovek. Nije to baš tako definisano tamo, ali nema veze, ljudi se hvataju, znaš, i odmah ti kažu da to, znaš. Tako da mislim da nema razloga da sutradan neko od moje dece, ako bude htjela da, zašto da ne, to što ja nemam to opet, ja nemam zato što nisam neko ko radi to sad, po svaku cenu, da, ne da. To, nego bilo šta drugo. Znači, ja radim nešto ako mi se sviđa i ako mi to stvarno prija. Ako ja sad to treba da uradim zato što bih teo tebe da fasciniram, onda je to malo bez veze. To je. Šta god to bilo, ne pričam samo o tetoviranju. Tako da, eto, to je nešto što mislim da će vremenom sve da bude na nekoj boljoj i boljoj lestvici i da neće to toliko da bude... Da. Bauk, znaš. A misliš da se inače ljudi osjećaju sputanim uopšte?
ovako kad gledaš u globalu, mislim, ti se osjećaš dosta ljudi radiš, ajde, mogu da kažem da tu među njima ima i oni koji to vole, koji ne vole, sad nevezano da, i za te da. To važno, nego malo i iznad te cele priče, da, da nekako svi traže put ka, da, put ka svoje slobodi, nekako da, da se, to htio baš da, da kažem, se iskažu, sloboda, sloboda. Da se iskažu, da, da jednostavno, pokažu koliko su slobodni, možda je vreme previše tog stiskanja koje je tu godinama, decenijama, stotinama godina bilo prisutno, ne mislim samo na ovim prostorima. Naravno, nego mislim globalno. Apsolutno, da. Znaš, naravno, to je došlo negde pre, negde kasnije, ali realno ljudi su počeli da odbacuju tradicionalne te neke vrednosti, ta neka načela, ta nametnuta načela, da. I onda se osjećaju zarobljenim u tome. Neko da, da, to voli. Neki... Znaš, ali, ali mislim da, da je generalno pojave, sve te pojave koje danas imamo, naš ovaj, piercing po meni mnogo ekstremnija stvar ovaj, nego tetoviranje. Da. Pa i ono višenje na kukama, visenje na kukama, da, što da, pokače, da, jer uživaju u bolu da im neko probode kožu pa da vise. Ne volim, ne bih to nikad uradio, ali ok, ako to neko gotivi da visi na kukama, super. Mislim, da, ima neki razlog ne, zašto to... Meni ne smeta. Zašto naš, to radi, apsolutno. Sebi radi, naš, da, nije okrče mene. Verovatno mu prije, mislim. Tako da hoću da kažem, da, da različite stvari nekako primećujem, ali opet primećujem i jednu, moram da iskoristim tu reč, zatucanost, sve veću i veću, po pitanju tako tih nekih stvari koje bi trebali da budu normalne u današnje vreme. Ja ne mislim o boleštinama, najdevijantnijim stvarima, ja govorim o onome što ne ugrožava nikoga. Znaš, vidi ga mator čovek, pa obuko žutu majicu, znaš, došao je do te mere, znaš, promenio je razdeljak. Znaš, mi smo počeli da primećujemo i da se vraćamo nekako stotinama godina unazad, umesto, a bili smo, kako da kažem, potpuno drugačiji od toga. Da, da. Pa, pa me to malo zabrinjava, to, to nije tradicionalizam, to je, to je, to je zatucanost, po meni. Znaš. Pa, mislim da generalno i... Pričamo u globalu, van tetoviranja. Apsolutno, apsolutno. Mislim da je problem i sam ovaj način odrastanja ove nove, novih generacija. Jer to što kažeš, te vrednosti više nisu, ne postoje te vrednosti, te neke koje su možda postojale i mislim da sam način taj, tog vaspitanja i tog samovaspitanja, da. Jer se oni sami edukuju i sve što im je ponuđeno, znači oni čitaju možda i stvari koje nisu potrebne, neke koje su loše, netačne i sad ti kao mlada osoba se tu gubiš, tražiš i na kraju da. Dođeš do situacije da ti nemaš pojma ni ko si, ni šta si, ni da li si uopšte i mislim da je to jedan od većih problema koje mi generalno imamo za, pogotovo za populacije koje tek sad dolaze ljudi, pa pričam i o, rastu, o manjim znači... sredinama pričam posebno zato što je manja sredina uvek je bilo teže ljudima i mladima i starijima i uopšte ljudima u manjim sredinama mnogo teže i da se izbore za političku opciju za koju su ili da dođe do bilo kakvog prava, mislim da je mnogo lakše nam u velikim gradovima da se sakrijemo, da ćutimo, tamo se svi znaju. Da. I znam koliko je teško, tamo te znaju po imenu ako si mlad. Znaš. Apsolutno, da, to je jednostavno... Ovde ne znaju. Nema pojma ni ko si, ni šta si, samo prođeš i to je to, jasno. Znaš, hoću da kažem da, da na primjer, mogu da donesu pogrešan zaključak i sada bilo, ako malo samo odskoči od tog nekog nametnutog obrasca koji ga još uvijek te bake deke, da. S kojima će izumreti zapravo stara Srbija, kakva, baš to, baš kakva, to. Kakva jeste, kakvu poznajemo, što mi je malo i žao da ne svetem te divne gospodu, tu, te divne seljake, da, ima tu, te divne ljude. Ima tu, u svemu tome ima i mnogo bitnih stvari, yes. Važnih stvari koje će takođe da odu. Yes. I koje će da iščeznu i jednostavno to je to. Znači, ove nove generacije neće imati neke stvari koje su, neke da. Vrednosti koje da. Su stvarno bitne. I to je to. Znači, sa njima odlazi i dobro, i to da kažemo loše. Da. Tako da, generalno sa malim sredinama, tamo je teže isplivati u nekim, ajde da kažem, poslovima i koje nisu, znaš, ono kao
sad kao ja ću da sviram flautu u Starom da, selu. Da, da, da. Ću kažu, čak dobro sviraj, super, ali šta... Ali uzmi i harmoniku. A šta će da radiš ti s tim, znaš? I harmoniku, i onda, da. Ti sad ako si izabrao nešto, da. Nešto što nikome ne treba tu gde živiš, a da. Ti jednostavno nećeš da odiš da živiš sad... Tebe gledaju ko Sotonu u Velikoj Plani, osjećam. Ti si lud čovjek, razumeš, mislim, zašto? A, jel te gledaju? Zašto trčiš ti? Zašto ti treniraš ovde kad, znaš, ono, nemamo ni stazu ovde kako treba? Pa znam, ali ja sam dobar u tome, znaš, kad budem napunio 25 godine, ja ću možda da budem prvi, negde. Ovo, onako, ba daj, ti ćeš da budeš. Zašto? Kako? Znaš, tako da, mene ne mogu da kažem, ali bilo je osude dobro, na početku. Dobro, ti si dobar momak, znam da si dobar momak, ali... Bilo je osude na početku. Da li oni ne, znaju? Ne u smislu sad, znaš, neke ekstremne osude, ali kao što, lepo je to što ti si ne voliš, ali... Od čega će da kupite krompir, od čega će da kupite kiselu vodu, znaš, onu foru. E, tako da, trebaš od čega i da živiš. A onda, ako si ti siguran u sebi i znaš da ćeš da uspeš u nečemu, ovaj, treba da budeš samo istrajan. A je li to dokaz, izvini što te prekidam, je li to dokaz da si u principu bio vizionar, da si shvatio da svet ide dalje u tom nekom pravcu i da ćeš pre doći do parčeta hleba, na ovaj način tetoviranjem, nego uzgajanjem krompira, bacanjem malina na put, znamo, svedoci smo svega što se događa u tim manjim mestima ili u selima i tako dalje, Velika Plana je jedan mali gradić. Jeste, da, da, manji je grad. Ovaj, znaš kako, što se toga tiče, nisam ni ja bio siguran, ja sam završio sam mašinstvo, taj posao sam radio neko vreme, ovaj, a pritom sam i tetovirao i video sam da je to nemoguće, mislim, nemoguće da budem, da napredujem, jednostavno to je bilo tu negde, ja sam to nešto radio, radiš na poslu do 5, posle si kući, brzo spremaj stanicu, montiraj, štampaj sliku, znaš ono, i onda sam u jednom trenutku video da je vreme da ja kažem sebi idemo tamo u firmu, lepo da sedimo po ceo dan i to je to, ili to ostavljamo sa strane, krećemo s ovim poslom. Ovaj, ozbiljnije da se bavim. Tako da, ali taj trenutak je bio, kad je pravi trenutak? Nikad. Mislim, da, nikad nije. Uvek je nešto fali, uvek nešto znam, nije sad peč. Baš, još samo dva dana da sačekam, da. Znaš. I ovaj, sticam nekih drugih okolnosti, sam došao u situaciju jer sam tražio neke slobodne dane, ovaj, trebalo mi da idem preko nešto da radim i tako dalje, međutim, nisu bili mogućnosti da mi to, ovaj, da mi to odobre i onda je bilo u fazonu, ja sam rekao, pa dobro, to je to, jel vi nemate tu mogućnost, kaže ne, ok, hvala vam na svemu do sad, ja sad idem i krećem nešto drugo da radim. Da. Ovaj, mogu da kažem samo da je jedna od bitnih stvari koja mi je onako pomogla u celoj priči je podrška porodice, znaš, to je, kad ti imaš, jeste da je sad to, možda to zvuči kao, aha, dobro, tražio od nekog nešto, neku potporu i to, ne, jednostavno znači kad ti neko ne kaže, ma daj bre, sad i oni, i ovi tvoji da ti kažu što, a ti si budala, znaš, šta će tebi to, znaš, imaš ovo, imaš ono i tako dalje. Ja sam isto zavisnik od da, podrške porodice. Lepo je čuti, mislim, lepo je da imaš neko pa to će da sve. Ti, da, šta je drugo bitno onda, ako to nemaš, onda mislim, apsolutno. I to sam sve vezao sa mojim poslom, da. Ovaj, ali to sam sve vezao, celu priču sam vezao za moj posao, ali to, ja mislim da je to i za sve ostale. Znači, nije to samo za ovaj poziv koji ja sad, ovaj, za moj poziv koji sad trenutno radim i to, nego jednostavno to je ta neka sigurnost i želja za tim nekim krajnjim ciljem, ako ga imaš. Znači, a bez cilja onda mislim da nema nikakvu... Šta je tvoje cilj? Jel imaš ono neki, ja nekih sam... pet koraka unapred, tipa šta bi voleo, na primer? Ovaj, ja sam, mogu da kažem da sam donekle svoj cilj ispunio, znači imao sam te neke, ja sam to postavljao onako neke male stepenice, neke male ciljeve, pa onda kad to odradim, ja onda idemo dalje i tako sam nešto sebe, da kažem lagao, ali tako zvuči, ali u stvari sam na taj način pravio te male korake koji su mi jednostavno pomogli da dođem do nekog tog svog cilja. Meni je u principu bilo važno eto, da postanem roditelj kao mlad, kao mlađi, nisam želeo da imam, ne znam, 40 ili 50 godina da postanem roditelj, to mi se, da kažem, ispunilo. Hvala ispunio ti sam. Puno za ovo 50 godina. Da ne, postanem. Nego tek tada postanem roditelj, znaš.
onda, ne znam, dom gde živim i tako dalje, neke stvari koje sam ja imao, ovaj, imao kao ideju da to ja ostvarim do nekog svog perioda. I to je to. Sad mi je samo ideja da napredujem u poslu, da... I otvoriš franšizu, napraviš. Pa ne, ali pazi, što ne bi, što? I znaš zašto? Ja nemam i te neke cilje, da sad ja imam neki ogroman studio sa 10 tetovažera, sa ne znam, jer mislim da... Misliš veća glavobolja ili kao... Da, a bespotrebna, mislim, ne vidim razlog. Mislim da je dovoljno da dođeš do nekog nivoa, što se pričamo o nekom finansijskom delu, znači ti tu nema granice, nema ne, znači ti možeš da kažeš, ne znam koliko da imaš, ti ćeš kažeti da ti je malo, znaš, možeš da kažeš, a ne moraš. Tako da mislim da nema potrebe, ovaj, ja pričam za sebe, znači ne vidim sebe u toj priči, mislim da je tu samo veliko cimanje, veliki troškovi, velika neka razna opterećenja sa svih strana, a na kraju samo izgubljeno vreme, neprovedeno sa porodicom, sa prijateljima, sa ljudima koji ti nešto znače. Mislim da postoje mnogo, mnogo bitnih stvari u životu koje svi mi propuštamo iz nekih, eto, razloga koji su nam samo opravdanje. Dobro, to je jedno, kako da kažem, normalno ispravno razmišljenje u ovoj eri napredovanja i ambicije bolesne. Ambicije po svaku cenu, da se još više, može bolje, može više gledalaca, može više para, može, sve nekako predimenzionirano. Postali smo megalomani, ono, potpuni, da, gde nam ništa nije dovoljno i to je ono što nas vraća u sunovrat, baca u sunovrat, bez mogućnosti da se više iskobeljamo iz toga, jer jednom kada u glavi upadneš u taj mod, ja moram stalno napred i stalno više, da, i nikad nisam zadovoljan ni sa čim, ti jednostavno si zreo za pad, za ponovni početak. Baš tako. A to neće shvatiti ljudi dok ne padnu, pa ponovo se dignu, ako uspeju, pa obrnu krug. Zato što stalno, nikad ništa nije dovoljno, vidim. Milionerima nije dovoljno, ne, ti zilioni, nego moć na planetom, da. Sad je sledeće unište, šta je sledeće, naš, baš se pitam u celoj toj priči, uvek, nije mi jasno. Mislim da uvek, nebitno koji je posao u pitanju, mislim da uvek trebamo da imamo tu tendenciju nekog blagog rasta, ali ne neko preterivanje sad da to mora da ide ovako, baš to što kažeš, po svaku cenu, jer trebaš da staneš i da zapitaš, to stvarno ima realnog nekog smisla, gde, zašto, zbog čega. I da li te čini srećnim još uvijek? Da, meni, znaš, kad mi je pitao, a zašto ne voziš bolji auto? Pa, zadovoljan sam s ovim, znaš, mislim, to je nešto što je meni dovoljno i to je to. Znači, ne vidim razlog zašto bi to sad bilo, ako bi imao tu ambiciju, onda bi to verovatno radio, ali ako jaka ne, ambicija, pa ne, dao sam znam, totalno ali, ne, znam da ljudi to pitaju stvarno, znaš, jer je to, meni je bar nebitno, znaš, meni su te, i meni, postoje neke stvari koje su mi važne, neke stvari koje su mi totalno, ono, da, sporedne, a na koje određeni ljudi daju brdo para, da, brdo vremena svog života, novca, znači, ono, žrtve, da. Ja tu ne vidim sebe i to je to. Ne osuđujem nikoga apsolutno, jer nemam ja, znaš, nemam razlog da ja to radim, nisam ja neko ko bi bilo kakvu osudu, ali jednostavno to je to, ja sam takav i furam taj svoj stil. I tako i treba. Reci mi, je li istina da su ljudi tražili ovu tetovažu nakon što sam ja otišao? Da. Stvarno? Da. Pa znaju ko je. Pa nije, znaš kako, njima to nije bilo, svidjelo im se kao, zato što, znaš da mi je stajala dugo, znam, sad smo renovirali studio, pa mi je to sad sve razmešteno, a bilo mi je okačeno tamo među onim stensilima i onaj neiskorišćeni koji sam ti pripremio, onaj veći, to je to kao, može, ne može, mislim, nema razloga, to je namenska slika bila i... Znači, mnogo njih nosi Sandru na... Ne, ne, ne. Podaktici. Zaštitit ću autorskim pravima. Normalno. Ništa, pravimo neku akciju uskoro, da napravimo nešto humanitarno. Ja posjećam, znači, Aca Tatu, Aleksandar Dinić, možete ga naći na Instagram profilu. Koji ti je profil? Aca Tatu. Ne, ne, Dinić Tatu. Dinić Tatu. Zato što ti ja stalno imam beležnog Aca Tatu i ja te zovem Aca. Zato me stalno zoveš. Znaš da me zove, ono, kad stalno, svima sam prvi u imeniku, Aca, znaš, onda kao stalno, ko je ovo?
Tako da možete da pogledate tu gomilu tetovaža koju je on radio, u stvari, uglavnom, skoro sve. Ne, sve, svi radovi koji su... Imaš sajt? Ne, imam Instagram profil, Face... Pa doj, nema se brukaš, bre, pa teba tu radimo sajt. Pa, eto, vidiš, eto novi... Drug ti je dizajner da ti pomogne. A ja nemam sajt. Stvarno nije u redu, brate. Eto da ti se odužim za sve to, ako znaš šta će još da me pukne vremenom. Da. Ja to na etape. Lagano, da. Ne žurimo ništa. Eto vidiš kada smo se upoznali, 2016. mislim. Toliko ima tako već. Da, pa ja mislim da je 2016. Da. 2016. da. To je bilo posle te neke konvencije pa smo... Nadam se da sam uspeo ovako kratko vreme, pričali smo malo onako, baš sam te propitivao ko da si na poligrafu. I na onom unakrsnom ispitivanju u policiji, ali sam želeo da što više kažeš zapravo, mnogo je toga što može da se kaže, ali to je umetnost, to govori samo za sebe. Tako da prikazat ću u ovom podcastu i fotografije u pozadini one koje si ti radio, ta umetnička dela, tako da ljudi mogu da vide kako ti to radiš, šta radiš, zbog čega se uglavnom samo kod tebe tetoviram i još kod jednog momka sam uradio ovu anarhiju i njega ću dovesti jedan puta zato što nije važno duga priča i želim ti stvarno da ostvariš tvoje snove, tvoje ono što ti želiš, makar to bilo u jednom momentu da kažeš kraj, dosta mi je ovoga, prelazim na nešto sledeće, ali šteta bi bilo. Samo se pitam, šta ćete kad istetovirate sve? Šta je onda? Pa, ne znam da si video, sad ima neki novi trend koji je ono, bojanje u crno, skroz. Stvarno? Pa da. Bojanje u crno? Skroz. Znači, full. Au. To je onako, baš zanimljivo. To neću raditi. Jer onda kad nema više, znaš, kad nema više gde, kad nema više šta, onda ljudi dođu i u crno. Idemo sve, da. Nisam radio to do sada, ali... Ne znam šta je tu poenta. Pa ne znam, eto vidiš, to ti isto neka... Podseća ga na jednu noć. Moguće, moguće. Aca, hvala ti puno što ti bi moj gost. Hvala tebi.